Telo je sistem podrške najbazičniji u smislu da je telo pozadina. A šta to znači? To znači da telo nas alarmira samo kada nešto nije u redu. Znači, mi kad osetimo bol, to znači da postoji nekakav problem. Telo je tu, ono je sistem podrške u tom smislu da, ga mi, da mi podrazumevamo da je ono tu da funkcioniše na ni podržava nas. Moje srce sada radi, ja ne bi mogu da živim bez toga, ali ja se time ne bavim. Ja ne razmišljam sada o disanju, ne razmišljam o metabolizmu, meni se događa hiljadu nekih procesa, ta automatika, je li, autopilot, ovaj, vegetativni nervni sistem, vodi računa, o, vodi računa o tome. Kada se telo uh, pojavi ono se pojavi kroz problem to je sad, to je čisto biologija to sad nije ništa to to je tako i to je u redu što je tako e, problem e, sa napadom panike vidite ljudi dođu na na terapiju sa napadom panike u na, najčišće u najvećem broju slučajeva i kažu e, šta šta je moj šta je moj problem moj problem su napadi panike na te počne da mi luči pa srce počne mi se znoje dlanovi nemam vazduha i bojim se da ću da umrem e, ali sa njihovim životima je sve kako treba, mislim, kakvih ima i koliko ljudi jeli, imaju probleme, ja sam super. Znači, e, problem je telo e, koje je odkazalo poslušnost, da tako kažem. Problem je simptom. E ono što mi znamo e, kroz iskustvo, kroz terapijsko iskustvo, e, to je da zapravo je taj simptom tek vrh, vrh, vrh ledenog brega, i da zapravo kad je došlo do toga da nama da nas telo upozorava ili imamo psihosomatsku bolest, ne znam, čir na želucu ili pa manje više sad se ide ka tome da, su, da skoro sve bolesti imaju izvora u, u, u psihosomatici, odnosno u, u našem duševnom životu. Ovaj, <hazujem> o, telo, znači mi počinjemo da obraćamo pažnju na telo kada se pojave problemi, simptomi, sindromi. Do tada mi telo tretiramo kao objekat i mi vučemo svoje telo sa sobom i teramo svoje telo da nama je bitno šta nam je najbitnije. Pa najbitnije nam je kako naše telo izgleda. To nam je prva i jedina stvar koja nam je bitna u vezi sa našim telom. Pa onda ide da je li velika rupa, pa onda da smo eventualno zdravi, Zašto? Pa da bismo neke tegobe gobe izbegli. I ako bismo mogli da svoje telo zamenimo nekakvim robotom koji se neće umarati i koji će biti lakši za održavanje, ono promeniš deo kad jeli, se potroši, i kada bi to telo u tom robotu ili izgledalo onako kako ako bismo mogli da odaberemo pretpostavljam da bismo svi mi odabrali to mehaničko novo telo. Šta je naš problem znači s telom da je naše pravo telo imali ono izgleda da ono je neko nužno zlo. E i onda sad a opet intuicija je da vidi na, naši doživljaji su u telu Emocije su u telu, one imaju svaka, svako osjećanje, ima svoj telesni aspekt. Strah ima svoje telo. Ljubav ima svoje telo. Tu neku prijatnost koja se proliva grudima i koja taj osjećaj koji se ne može zameniti ničim, ničim drugim. Sada ideja, ajde da vidimo, e, znači kao što upoznajemo sebe, tako upoznajemo svoje telo, učimo da ga slušamo i učimo da odgovaramo na ta njegova ograničenja